glavni kanal ljudi jer sam krenuo da zarađujem mnogo para i onda sam se opustio i prestao da snimam klipove, zato što kao što znate ja 3 godine snimam, nisam dinar uzeo ni jednog klipa, malte ne, tako da malo me pare poneli iskreno. Znači, ljudi moraju da budu realni sa sobom, youtuberi, pogotovo da priznaju kad ih pare ponesu i kada nešto rade zbog para. Mene su pare ponele 200 buraz i ja nisam mogao se iskontrolišem, jer jednostavno prevelika promjena u primanjima. Ne mogu da vam opišem, brate, koji je to šok bio za mene, za moj život, za sve. Ali jebi ga, sad se vraćam na staro, krećem da lajvujem, nastavljam da lajvujem svaki dan, a krećem da snimam klipove redovno na glavnom kanalu. Kanalu. Što ti se toliko naduo nos? Eto, opet, nije nego se ljušti pa izgleda da je crven je ovdje. Znači, ja sam ljudi zarađivao do sad, evo, ovo sad ću najiskrenije da kažem, zarađivao sam ono, zavisi od mjeseca do mjeseca, od 10 do 50 hiljada evra, jebi ga, ne znam, ono, kako se zove, nekad je bilo ono 10, nekad ubodem 50, kada svi poslovi sa strane koje radim, ono, idu do jaja, ali opet nije to sve od YouTube-a bilo. Neka sljedeća bude manje od 10, jebi ga, onako, bude loš mjesec i to. Pogotovo nemam monetizaciju na klipovima, ono, nemam nikakve pare od toga. Tako da sve što snimam zapravo ničemu ne vredi. Radim to, ono, zbog vas i zbog nekog, ono, svog gušta snimanje. Jer volim, brate, da... Volim da snimam i volim da radim ovo što radim. Jako umara ponekad. Ali sad je to prešlo na, ono, brat bratu... Ako poreska sluša, ja se šalim, ja ništa ovo što ja pričam nije tačno, nije, ovo je sprdnja se content. Si u četu, si u četu, bako, dobra fora, ajde si, jel tako, fora, izlazi mesečno ono sad od kocke preko minimum 100.000 evra. Minimuma mi je ono 100.000 evra, a kako se zove, sad još kad krenem da reklamiram domaći kazino, kad krenem da radim za preko, odmah će biti preko, odmah čim krenem da radim domaći kazino, bit će preko 250-300.000, minimum, tako da... Naravno, to se ja šalim. Svi kriminalci koji slušaju, ja se šalim. Ljudi, lože vas, bre, ja moram fleksujem, bre, javno, te, bra, nemam dinara, buraz. Ja, znači sam ja kao 250 dinara možda. Fake pare, logično, brate.